brate, mili rođeni, mili rođeni. Debra, šta je ovo, brate? Šta si umiksom u njoj? A, mono, mono. Zdravo, vi gledate Špic. Već goste možete da izvolite iza mene, ali sad ćemo pređemo ovamo. Uđemo u deep priču, brate. Anđela stiže, otišla je, brate, po kokice, zato što imamo mnogo jake priloge danas. A mi smo bili u bioskopu 100 godina. Pa niste, ljudi, juče je bila ono baš turbo emisija, psihoaktiv trip. Čuli ste svašta, čuli ste i brzo, pronašao sam caku. Tako da, Munja, brate, sa nama u kobazoj majci, sinoć je spao kod njega. Pa se nisu provalili u mraku, brate, a sa nama u gostima, brate, je ozbiljna glava sa velikim dosijevom u Beogradu. I Johnny, brate, Johnny tatu, Johnny koji tetovira i, brate, Karlo, ali nije Kolucci, teo sam danas... Karlo Kolačić je... Ne, trebao sam danas da obučem džemper, brate, ono čisto zbog... Ti si ima neken pozor. Zbog Karlo. Teo sam ja da ga obučem, ali ne mogu da ga naći. A ja teo zbog tebe. A, pa dobro, nemoj, brate, vidim tamo nekim emisijama oblače džempere, te nešto pozdravljaju me, ali... Tanka priča, brate. Tanka priča. Si dobio ti lovu za... Pa nisam lovu, brate, ali sam dobio više ono kutija punih garderobe od direktora Ginter Kleina, da, da. Prošle godine su nam obezbedili i minibus, znači mi smo jedini, brate, koji su poveli, Toni De Rossi i ja, smo poveli fanove u Pandorf, znaš, kao ono, win tour. I, brate, moram da pozdravim vozača, brate, minibusa. Imali smo dobar bus, ono, mečkica, unutra ko u limuzini, sve ledovi, ozvučenje, full. Brate, taj šofer, ja mislim da mu je to bila najbolesnija vožnja. Vidi ko je došao. Pa gde su kokice, Anđela? Pa gde su kokice? Pa lijepi dan, dobar dan, dobro nam došlo i zadovoljstvo je vaše. Dobar dan, kako ste? Čekaj, brate, bro, ja kažem, otišla po kokice, imamo mnogo jake priloge danas. Sani, sad ću se okrenuti gledalcima, samo se javi svima, dobar dan, tu sam, nisam niđe pošla. Odmah mi je sestra poslala poruku. Zašto te nema? Šta se desilo? Evo me, ja došla. Mislila sam, na što sam mislila iskreno? Da ćeš da voziš bez mene malu priču, znaš, kao ti ćeš da pričaš što se desilo. Ne, pa mi, brate, se znamo 25 godina. Nema, mislila sam, znaš, ono uvodno kad radimo prije nego što uvedemo goste, rekao, sad ćeš ti da voziš dok ja ne dođem. Ma evo, brate, pocepao sam šablom, razumiješ? Ja sam se malo danas zadržala u nekim ustanovama, razumiješ, da sam morala da rešavam neke stvari po pitanju svog stambenog pitanja. Ustanova, brate. Brate, čekaj, pokidao sam se. I trebalo je vremena dok se ovako šulja ukombinovala s ovim medvedićima, razumiješ, pa sa ovom šminkom. Čekaj, brate, ja se još vozim sa forom. Stani, brate, čekaj, ustanova. Ustanova, brate. Evo, imaš sada žeks odmah u startu. Zapiši, da. Ne mora sad da zapisuje, sad kad ima ovako na live snimljeno, sad je lagano. Ne stiga se sjećam koje fore. Izvini, prekino sam te. Fore pred masu godina. Funky, kova, Pandur koji je rekao na Lakolosu. Gde je bilo to? Funky vulkanizer, ne? Ne, ne, Funky Kovagina. Može da ide ova pesma, Funky Kovagina. Znači, ima prijava kada je puštao tebi na freestylu Matrice, kaže, ja sam je bio mnogo skupo. Jesi, da. U Domu omladine. Znaš da to, kad si ti pobedio. U Domu omladine ja sam ti puštao. 97. Da, 97. Skar organizovao s onim džakovima. I gde je Munja, kao ma Munja skup mnogo, aj ti uleći. E to je raz bio. Da. A Munja, brate, ne. Ja mislim da sam bio tad, na drugom danu. Ne, to je bilo i u dokumentarcu, ali sam je rekao, ja se toga ni ne sećam. On kao, brate, naplaćivo sam, ja rekao, šta si nam naplaćivo? Ne, bre, prve skreće na prvom albumu. Kad nismo imali dinara, brate. Na prvom albumu. Naplaćivo je, meni je naplatio. Dakle nam pare. 93. Dakle nam pare. Ne znam ko je, ne, to je Centar Scena platila možda Goga sad malo. Ajde, slobno zadrijem. Izvini, znamo se dugo, pa onda je to... Jesu li si postavila neka pitanja, da ne postavljam ništa, ili je bila neka opuštena priča? Ne, samo ništa, ništa. Mi čekamo da počne emisija. Šta se žalo ovih dana? Eto, to mene zanima, manje više. To sunce, zezanje. Pa da, jeste iskoristili ovaj dan, dosta lijepi dan. Jašta smo. Jašta. Biće i naredni. Jašta smo. Pa da, ovo je ta emisija, ljudi, petak, peti dan za metak, tako da
da je nas opušteno. Šta? Pa meni obično petkom stiže kao vaš račun za telefon je toliki. Ima istine. Black Friday kao nešto. Blue Friday. Blue. Pa da, ovo je definitivno blue. Dobro, ajde, evo, brate, da počnemo. Dobar dan, dobrodošli. Dobrodošli kod nas, zadovoljstvo je naše. Gdje si, Mačko, šta ima? Ja, bez veze. Bez veze, ja? Radi malo i ta priča. Ne, da imam, ajde već, da počnemo priču o vama. Tetovirali se ovih dana, šta se dešava? Tetovira se. Malo se menjuju motivi, malo pravimo više maske nego ovako dobiće motive, ali to je šalice. Sve u redu, standardna je stvar, samo malo se više pazimo. I to je to. Sve je kao i prek. Sad ga baš pitam ovih dana, mislim ovih dana, ovih godinu dana. Skoro. Evo sad će godina, brate. Ljudi su upali u depresiju, tešku ovo ono. Da li imaju sada nagon da se pojačano tetoviraju, znaš kao... Ne znaju šta će od sebe generalno. Ovo je neka kontrasituacija, pa da li dolaze pojačano, brate. Ima i toga, ali ne znam da li da otvaramo temu. Mi imamo studio ovdje, imamo studio u Barceloni. Ljudi, Barcelona je zaključena već godinu dana. Mrtvo, znači stavi nam ključ u bravu i ulazimo kad nam frka da radimo nešto. Ulazimo kroz prozor u svoj studio i radimo u mraku. Ovdje je sve do jaje. Pa da, da. Ovdje čisto ispoštujemo onu priču, maska vamo namo, ali generalno sve u redu. Da. Mi smo opet najluđi na svetu. Dobro. Zdravi ćemo biti. Očekuju se, je bilo novogodišnjih popusta, Znaš, ne, pa zašto su i Znaš, kako dođe nova godina, kao je, brate, a popust? Popust pažnje. Popust pažnje. Sale. Anđela, ti si se tetovirala baš pre nedelju dana. Ili popuštanje pažnje, pa je da popušt. Ne bre, mislim, kana, što smo juče se zezali. Da. Psihoaktiv, kad su rekli za ove fake fanove, kao fake fanovi, kao rade tetove od kane, kao brate, istetovirao sam ti. On je pjevje mene, kaže. A kad već pričamo o nekom vašem stilu, koji je vaš stil zapravo za ove ljudi koji ne znaju, za ove koji znaju, znaju, jel, ko ste vi i šta radite. Ali eto i mene lično zima. Mislim, imamo te neke slike, režija, možete te slike također puštiti da možemo lakše da prikažemo ljudima o čemu se radi. Tako da, ako je to spremno, manje više, ja bih voljela. Dobro nam se piše. Tako da, da. Pa evo ja rokam. Rokajte i vi uporedo sa mnom. Ja sam ovih dana, brate, baš kao done odluku, razumeš? Znači, vreme je. Ja se tetoviram na 7-8 godina. Znaš, nekako tako prođe taj period. Dok budem siguran, dok odlučim tačno šta hoću. A koja ti je nova ideja, pošto ti sve do sad bile vrhunski sulude? Pa to sad, ajde da ne otkrijem. Najjači ideja ima. Ima najjači ideja. Ostajem pri portretima, ali imam i tri slova neka koja ću... Pa po onome što uspijemo da vidimo malo, nisu ni vaše ideje loše što se toga tiče. Gdje su vaši radovi ovdje? Ima li ih svuda? Pa na klijentima, na klijentima. Pa mislim na njemu konkretno sam pitala gdje se radovi. Njemu više, on više nema gdje. On je gotov. Ima, meni prvo ovo što je ozbiljno tetovirao me Johnny. I od tad smo drugari, a tome ima... Pa preko 25. 25, eto koliko je džusa. Šta ti piše na levoj? Pure je ovamo... A love? Pure love. Pure love. Pa nisam teo da budem hejter. Pa čekaj, brate... Ne izgledate kao hejter. U kojoj situaciji spojiš tako šake i pokažeš? Pa viš nisam razmišljao o tome. Jel kada, brate, pereš veš na ruke? Kada perem veš, jeste, to je. Pod. Ili, brate, kada raška od pozadi i ona pa držiš za kosu, ono to. Pa je tolika kosa, znaš šta je to? To je kosa do dupe. Ili pri masaži nekoj kao... Ovaj anime moment mi se baš sviđa. Ja sam od ljudi koji eksperimentišu i zanimalo me kakav je osjećaj bola na prstima, usna i te neke stvari. Roko si i usnu? Jesam, imam. Zakoni se da imaš to, brate. Ima njega, munze. Čekaj, ranije je bilo svastika i to. Da, nema. Imam ja svaju ovdje. Aj. Maj niga. Idi bre. Žalili mi se crnci bre, ovi Black Serge, da si im govorio sve vreme niga. Dobro, nam je sada ponavljaš toliko puta u emisiji. Režija, bacite neki. Mogu da se žale, ali brate, ako me, if they ain't feeling me, man,
onda nema šta, brate. To je i on rekao, ovaj ludi Nikola isto. Tebra, naši. Osjetili smo da je šašavac. Tebra, ja sam taj, razumeš. Ali čekaj, bre, Burazoru, ako oni to govore, onda se oni separatišu prvi, brate. Jeste, ovo to isto rasizam. Tako, meni u startu treba prvom da smeta, razumeš, ono. Tako da, brate, ne razumem. Nisam teo da te povredim, nego onako. Ne, vidi, nema frke, brate. Pa znaš i kakva to noć bila, brate. Spričali smo. Jao. Sutradan se došli kod mene i pričaju mi pod utiskom upoznani. Odmah sutradan. Džus. Da. Ti si dobio prvu informaciju. Amatori, vidi, još sam im odrepao Džeru da demidžu, brate, celu pesmu i to baš ono rigorozno. Dobro, Anđela. Priča iz rata, ja pomno slušam, pokušavam da shvatim, da se uključim. Dobro, ti, brate, Podgorica, treba odiš u Skoplje malo da vidiš, brate, kako je u Makedoniji. Aj, povedeš mu Skoplje, brate, pa vidi, ajde, brate, ajde, otvorena granica, ajde, brate. Otvorena, ajde, brate. Ajde, brate. Ajde, ovdje jutra. Ajde, brate. Ajde. Evo, čim se legalizuje, idemo. Imamo 25 vozača, brate, ono non-stop, idemo u Skoplje. Ja, dobro, evo vidite, pao je dogovor, što se toga svega tiče. Ja sam tamo radno, u martu, kod Mićića. Jesi, ja. Ja sam za.